U Vojki je uvek bilo vrednih i talentovanih ljudi koji su svojim radom, zalaganjem i uspesima u pozitivnom promovisali i afirmišu ovo selo i zato je ustanovljeno nagrađivanje najuspešnijih u prethodnoj godini. Za zaslužnog građanina Vojke 2021. godine proglašena je novinarka Anđelka Mali. Najuspešniji poljoprivrednik je Petar Jovanović, a najbolji privrednik Slobodan Trivunović. Nagrada za najuređenije dvorište i javnu površinu pripala je Milanu Zekoviću. Priznanje za kulturu poneo je Nikola Abadžija, dok su najbolji sportisti Dejan Grubin, fudbaler fudbalskog kluba Sremac i Nebojša Vidaković, košarkaškog kluba Vojka. To su nagrade koje tradicionalno već 16. put na svečanosti povodom pravoslavne nove godine dodeljuje mesna zajednica Vojka, no ovog puta ustanovljene su i dve specijalne, za humanost, a pripale su medicinskim sestrama Seni Kačar i Ljiljani Abadžija. Priznanje je dobitnicima uručila Jelena Indžić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka, a ovo je priča o njima. Priznanje zaslužni građanin ponela je moja koleginica Anđelka Mali, koja se novinarstvom bavi 55 godina i zaslužni je građanin Vojke, odakle potiče, iz sela na koje je veoma ponosna i koji je uvek, moram da kažem, sa velikim ponosom ističe to da je iz Vojke, da je upravo u Vojki nastala prva radio stanica u Sremu. Sve se nekako vrti oko ove male sredine koja je iznedrila mnoge uspešne ljude i jednostavno mislim da je ovo selo koje vi volite i koje vas je ovom prilikom i nagradilo. Pa pokazala je eto i moja Vojka da voli mene na neki način i zahvalna sam ljudima, posebno što su to sve sada mlađi ljudi u rukovodstvu mesne zajednice Vojka, koji su eto želeli da mi to priznanje dodele za života, jer činjenica je od malih nogu aktivno učestvujem u životu mog sela. Mislim da su retki ljudi koji ne vole svoj zavičaj, čak i kada imamo neke kritičke pristupe načinu života, izgledu mesta i tako dalje. I ja barem, kad kritikujem, kad govorim šta treba da se promeni, borim se da bude lepše, bolje, da radimo dinamičnije, da stvaramo nešto novo. I to mislim da je kod većine ljudi prisutno. Mnogi ljudi su odlazili iz svog zavičaja, ali su se verovatno uvek rado vraćali i podsjećali na mladost. Ja sam ostala da živim u Vojki, jer i kroz posao koji sam radila, dosta me ljudi pitalo zašto sam ostala u Vojki, misleći da sam mogla da radim u nekim drugim informativnim kućama, ali ja sam davno rekla da je meni i kroz informisanje stalo da se više borim za lepše, bolje, kulturnije u Vojki, u Pazovi, u sredini u kojoj sam rođena, gde žive ljudi koji su mi dragi, nego da se presadim u neku sredinu samo da bih zarađivala za život. Ja sam, radeći ovaj posao koji radim, novinarski, ali još i kao osnovac i kao srednjoškolka, kao student, aktivno učestvovala u svemu što se u Vojki dešavalo. Vi znate da sam od prvog eksperimenta Radio Vojke ušla u ovaj posao, skoro 10 godina, bez nekih 2 meseca radila volonterski, 31 godinu zaposlena u Radio Staroj Pazovi. Nastavila sam da radim kulturnu dimenziju i posle toga. Evo me i dan danas sa vama na frekvencijama ovog našeg lokalnog medija, ali sam, Bog me, iskusila i život slobodnog novinara i sve to. Nisam se plašila, jer ja volim da radim, znam da radim, uživam dok radim sa ljudima. Saznajem nove stvari, upoznajem nove ljude i očito da postoji neko ko sve to vidi, ko vrednuje, pa se, Bog me, nakupilo i tih nagrada nekih, ponekad mi bude malo čudno i neobično. Nisam radila zbog tih stvari, ja jednostavno uživam u kreiranju nečeg novog, boljeg, lepog, onog što mi je zanimljivo. Sve čestitke s moje strane, Anđelka, na ovom priznanju. Priznanje je u vašim rukama.
na vrh vašeg jezika uvek neka kritika ili pohvala. Za kraj, šta Vojka ima, šta bi trebalo da ima? Da li ova nagrada u tom smislu znači da prestajete, ali koliko vas poznajem, ne prestajete da radite za dobrobit ove sredine? Moram da pripremim materijali sa ove svečanosti za kulturnu dimenziju, za pazovačke novosti koje su nam novina, da sve to sredim, pa idemo dalje. Čeka me 2086. izdanje kulturne dimenzije, posle toga će doći 2087. drugi broj pazovačkih novosti, pa idemo dalje dok imam snage. Volje mi nikad nije nedostajalo, jedino ako me zdravlje još ovako podrži, družit ćemo se i raditi još neko vreme. Dokle, da kažem, majka priroda, kosmos ili nešto treće ne odluči da je dovoljno, jer ja sam evo u 70. godini i ne znam koliko će ta životna nit da traje, ali sve dok mogu ja ću da nastavim da radim. Ja ne znam da ne radim, a i uživam radeći. I dok ta životna nit traje, ja vam želim mnogo zdravlja, uspeha, sreće i naravno još mnogo emisija, priloga. Biće sigurno i nagrada. Najuspešniji poljoprivrednik je Petar Jovanović i on je izuzetno vredan i radan i u 80. deceniji svog života. Ja vam čestitam na nagradi. Recite mi kada ste vi počeli i od kad se bavite u stvari poljoprivredom, ako se ne varam, ceo život? Potičete iz poljoprivredne porodice. Pa da vam kažem nešto, nisam bila tako davno. Pre 72-3 godine. Od 13 godina sam 14 ostao bez oca. I odmah sam upao u brazdu i iz nje do danas nisam izašao. Nekad se to konjima oralo, kopali dva puta kuruzi. Sve se ručno radilo. Sve se, tako, da bude kraće. Jel? Sve se ručno radilo, mučilo se, patilo se iz tog u žitnju ranju, kosio se rukama, branje kuruza rukama. Kako se to stizalo, pravo vam kažem, eto, ne znam ni ja sada. Ali se stizalo, jel da? A sad imamo svu mehanizaciju i Bože, koliko smo se umorili, ali nismo ni primetili da smo uzore dan. Uzoreš pet jucara, nekad treba konjem da oreš šest dana pet jucara. Naša zemlja je malo teška, vojačka i tako, jel? Da. Bavili ste se samo ratarstvom ili možda i stočarstvom? Jeste, držao sam stoke, krave, imao sam pet krava najviše, držao sam po 15 krmača. Tovljenik nisam bio, jer nisam sam, sam muške bio u kući. To je sve bilo na majke mojoj dok je bila zdrava i živa i supruzi mojoj. I tako da smo smanjivali, sad smo ostali. Mogu da kažem i to. Ja i baba, jedna krmača, jedan pas i pet kokošaka. Ali još 80 uvek prepirili. Ali još uvek vidim još da govorite onako sa stanju, želim da radite. Kapiju da preskočim. Da, i radim. I tam po komšiluku imam jako dobre komšije. To su sve ljudi koji su se doselili nekada Vojko Bosanci. Jako dobri ljudi. Još ja njima porem i bašte i to malo njiva što imaju. I mehanizaciju imam svu tu i tako. Koliko ste zemlje obrađivali pre, a kakva je sada situacija? Pa obrađivao sam malo moje zemlje, jer imao sam bolje računa da radim drugome, da orem i da sejem i da bila je veća zarada nego na svojoj zemlji. Pa radio sam, sejao sam skoro do 300 jutara godišnje, kukuruza, jel? Pšenice nisam tu mašinu imao i onda sam imao kosalicu, neko kosio deteline i tako. Sve i svašta sam radio, šparcu kukuruze, nosio ljudima, donosio. Bravo kukuruze, imao sam taj berač. Tako. Svašta sam radio. Ja sam u tim povelikim godinama, meni je uvijek isti život bio. Da ne pričam o politiki. I nisam za politiku. Kogod je bio vladar ove naše lepe Srbije i nekada Jugoslavije, meni je bilo isto. Ja sam znao da moram da radim. Da bi imao, mora se raditi. Kaže mu jedan prijatelj, Peće, ako hoćeš da nešto stvoriš, moraš malo da spavaš i mnogo da radiš. E tako je to. Da bi čovjek stvorio, ne možeš ti da filozofiraš i da stvoriš nešto. Prošla je godina za mene bila fantastična, izuzetna. Žita sam imao 50 metara, mi kažemo, po jutru. To je bilo negde 75-6 metara, 80 metara po hektaru. Nisam imao mnogo posejanja, sad sam star i ne radim sad toliko zemlje, ali sam ne zadovoljan, nego prezadovoljan. Dakle, vi ste ostavili vrlo malo zemlje za sebe da obrađujete. Pa eto, toliko da ne da zaspim. Mislim, pre bi otišao. Da li to znači da volite, volim. Da odete u njih, na njih, volim da vidite se, u kakvom volim, su stanju volim, u sebi? Volim. Mene komšije kad pozovu, ja koliko puta mislim,
kad sam bio mlađi, pa tako, kad teta bijačka, pa mi što mi je za uka, ja znam da radim. A volao sam da radim i sad sam ja stano pokretan i ne znam, to me možda i drži. Ne znam, moji baš niko ne tako. Mati mi je 82 godine živjela, tamo moji godina. Sad ja sam prekšišao nju malo, sad koliko ću, ne znam. Ja mislim još 15-20 godina, pa ćemo posle da vidimo. Pa ja znam. Neka bude tako. A neka bude kako Bog kaže. U zdravlju da proživite. Da i vi budete mi živi i zdravi, da nam Bog da zdravlja. Koliko je dao meni, ne treba više. Najbolji privrednik po oceni mesne zajednice Vojka za 2021. godinu je Slobodan Trivunović, Limar. I u nastavku emisije mi ćemo čuti kako on doživljava ovu nagradu, ali nešto više će nam reći o sebi, o svom zanatu, o limarskoj radionici od kad se bavi ovim poslom. Dakle, nagrada koliko znači vama kao privredniku? Pa, znači mi svakako nagrada. Mislim, malo sam iznenađen, nisam ni očekivao. I prijavim, naravno, da je neko primijetio da postojimo, da postojimo i da radimo ovdje. Da, i od kad radite i šta radite? Pa radnja postoji od 1987. godine. To je moj otac otvorio i onda 2003. je on umro. U februaru ja sam u maju, 25. maja, registrovao radnju na moje ime i neprekidno tad radimo. Dakle, limarski radovi, kada kažete otvorio radnju, da li to znači da radite sam ili imate radnike, pomaže porodica? Pa imam radnike uvijek uglavnom, nekad manje, nekad više, ali ne može sam. Mislim, nije to baš posao koji može da čovjek radi sam. Može malo u radionici pripremu, ali uglavnom za montažu, za teren potrebno je ipak. Potrebni su radnici i bavim se. Otac je moj, recimo, više sam možda malo bavio građevinskom limarijom ovdje u selu. Sad sam ja malo se već bavim malo više možda nekom drugom vrstom limarije. Radimo ove ventilacione sisteme, radimo po kafićima, sale ove za svadbe, sisteme klimatizacije, u saradnji sa još nekim firmama i mislim, radimo onako i solidno ozbiljne objekte kao kooperanti. Pratim jednu beogradsku firmu koja onako dosta po celoj Srbiji radimo razne. Recimo hotel Tornik smo radili koji je poznat kompletan na Zlatiboru. Tu smo onako baš dugo bili, dugo se on i gradio i tako dosta. Dakle, pratite potrebe privrede, jednostavno i razvoj društva. Da, tako je. A kada je u pitanju samo preduzetništvo, limarski zanat, ima li on opstanka i može li se živjeti od toga? Pa može da se živi, ima još uvijek potrebe za tim limarskim radovima, a nema podmatka. I još uvijek kogod se time bavi, ja sam svedok, neki mlađi od mene još su radili sa mnom, pa sad su počeli da rade i samostalno i opstaju svi uglavnom. Ima potrebe za tim limarskim radovima, a nema, kao i u svakoj djelatnosti, ali recimo u limariji baš to je onako osjetno. Nema slabo interesovanje za taj posao, težak je posao i radi se i u svim vremenskim uslovima i generalno težak posao i u ovim sad vremenima kad ima lepših zanimanja, čistijih, dosta i u firmi se pojavilo i onda baš je slabije interesovanje za, mislim, kod mladih ljudi da se bave time. A ima potrebe. I vi lično odlazite na teren? Da, ja sam svakodnevno, ja sam glavna karika. U čemu je tajna uspješnog privrednika? Pa tajna je da mora da se radi, da se zanemare sve druge stvari sporedne. Mora čovjek da se bavi svojim poslom i to je to. Predano, savjesno, kvalitetno. Da se trudi da bude kvalitetno, da bude odgovoran, tačan i to je to. I mnogo rada. To je posao koji traži mnogo rada. Da li planirate da proširujete vašu delatnost, vašu firmu, povećavate broj zaposlenih? Planiram, naravno. Izlazite izvan Srbije možda? Ne planiram nešto posebno da izlazim izvan Srbije. Mislim da je ovdje. Mislim, planiram da se proširim, da imam mogućnosti da mogao bih, ne mogu iskreno da vam kažem, ne mogu da se toliko brzo proširim koliko bih mogao da posla da obezbedim. Mislim, takva je sad situacija i
U ovom momentu ni ne razmišljamo o odlasku u inostranstvo. Ja vam čestitam na nagradi i želim da i ova 2022. godina bude uspešna. Hvala. Ove godine uručene su i dve specijalne nagrade zbog uslova u kojima živimo protekle dve godine zbog pandemije i zato su za humanost nagrađene dve medicinske sestre iz Vojke, Sena Kačar, koja već 34 godine predano radi kao medicinska sestra, a od jula 2020. bila je u COVID ambulantama u Krnješevcima i Staroj Pazovi, a njena mlađa koleginica Ljiljana Abadžija je više vremena provela na punktu za imunizaciju. Ja vam čestitam i naravno, Ljiljo, recite mi, da li ste vi kao zdravstveni radnici očekivali ovo priznanje od vaše mesne zajednice? Pa ćemo onda da se setimo kako je to bilo u najtežim trenucima za zdravstvene radnike. Pa ovako, iznenađeni smo, ali pozitivno. I drago nam je što su Vojčani prepoznali nešto u nama. Eto to. A mi smo ovde radi Vojčana, radi ljudi, radi zdravlja. Svi smo... Naš posao je human. Zdravstveni radnici su bili na udaru i kada je krenula pandemija, pa sve vreme u stvari. Ne verujem da vama nije lako. Pa nije lako, ali smo se vodili time da što koliko god se mi više trudimo i izdržavamo da pomognemo ljudima, mi smo samim tim zadovoljniji i srećniji da opstajemo i da prosto budemo svi zdraviji. I da nam je, da je cijeloj populaciji, uopšte svim ljudima ovde kojima smo mi pomogli na bilo koji način, mislim da smo doprineli dovoljno i dosta. Oni koji su bolesni, oni traže pomoć od nas i hvataju se za svaku slamku. Mi se trudimo koliko god možemo, bez obzira na te gužve, mi se trudimo da im pružimo sve i da im pomognemo. Oni ima i zadovoljnih i nezadovoljnih, ali što se nas tiče, nama su svi pacijenti isti. Tako da mi svakom se isto posvećujemo. Što se tiče na vakcinama je bilo da ljudi hoće da se vakcinišu i mi smo tu da im pomognemo da se vakcinišu i da ih bodrimo u tome, jer smatramo da je vakcinacija vid da se koliko toliko ova bolest ne stopira, da se zaustavi koliko je moguće, da te kliničke slike, ako čak i ne može da se izleči, da klinička slika bude blaža i blaga, da ne dovodi ljude u situaciju da se bore za život. Period iza nas nikome nije bio lak, pa tako ni zdravstvenim radnicima. Sena Kačar je medicinska sestra iz Vojke koja je zaista mnogo vremena provela upravo u crvenim zonama i zato njoj pripada priznanje za humanost, ovo specijalno priznanje mesne zajednice. Kako ga doživljavate? Pa jedna velika zahvalnost i od mesne zajednice, jer su prepoznali da ipak posle tragedije koju sam doživela, da cene moj rad i pomoć. Dakle, vi ste proveli najteže trenutke, u stvari upravo u crvenoj zoni kao medicinska sestra. Nažalost, bolest je odnela i vašeg supruga, ali vi nastavljate da radite i jednostavno kao zdravstveni radnik da se borite protiv pandemije. Pa tačno tako i želim svima da pomognem i trudim se svim srcem da svima pomognem koliko god mogu. Znači, za mene nema dalje on lakše slučaj, dalje teži slučaj. Znači, svi su pacijenti za mene isti i svima gledam da izađem u susret. Ne samo ja, nego svi moji doktori koji su sa mnom. Dosta sam ih promenula, pošto ja ostajem tamo, a lekare samo menjam. Imam dosta, znači, kako se zove, iskustva sa svim lekarima i svi su izuzetno dobri i fini i podržavaju i nas sestre, a i mi podržavamo njih u svim teškim trenucima. Ljudi, kao i svaki drugi ljudi, ima i nezadovoljni i sve to, a uglavnom izguramo mi to sve polako. Malo kroz smeh, malo kroz šalu, malo... Je li ovo težak period za zdravstvene radnike? Jeste. Ovo je jako težak period za zdravstvene radnike. Mi se susretimo sa nečim što je jako nama nepoznato prvo. Mi ne znamo. To nikad nije bilo. Dakle, ni nije ni dugogodišnja praksa. Ni 34 godine koliko sam ja, nikad nije bilo ovako da su ljudi bolesni, da stvari ne znaju šta je.
I teško je jako. Zato treba se vakcinišu, jer ima. Znači, ljudi koji su se vakcinisali, imali su teške slučajeve, pa su, hvala Bogu, preživali. Znači, da nije vakcina, da to samo, ovo. Dakle, to je i vaš savjet svima koji... Svima. Svima da se vakcinišu ipak i treba. Jer znam ljudi koji su imali težak slučaj, pa su, hvala Bogu, sada živi i zdravi. Hvala na ovom razgovoru, čestitke na nagradi i da nastavite, naravno, da se zajedno sa svima nama borite protiv pandemije i pomažete pacijentima. Hvala vam. Ove godine čak dva sportista su ponela priznanje najbolji u ovoj oblasti. Najpre predstavljamo Nebojšu Vidakovića, košarkaša. Nebojša, sve čestitke i reci mi reč dve o sebi, o svojoj karijeri. Šta su najveći uspesi? Dobro večer, hvala. Najveći uspesi to što sam, da kažem, bavio se dugi niz godina sportom i što kroz taj sport sam upoznao dosta dobrih ljudi, kvalitetnih. Naučio sam, da kažem, da budem istrajan, da ne posustajem tako lako. Pokušao sam to da prenosim što se tiče i košarke i na decu. Istom to nekom logikom upornosti i istrajnosti. Inače, završio sam tehničku školu i po zanimanju sam mašinski inženjer strukovnih studija, odsek hidrolika i pneumatika. Košarkom sam se aktivno bavio do, da kažemo, 2021. gdje sam, da kažemo, svoju ulogu prepustio malo mlađima i da kažemo da i dalje sam član kluba i ujedno i osnivač tog istog kluba sa još dva moja bivša saigrača. Mi smo tu priču jako dobro vodili dok je, da kažemo, bilo nas je zainteresovanih i sa nekim istim razmišljanjem koji smo vodili ovaj klub evo do sad, od osnivanja 2009. godine. Da li bi to rekao da je tvoj najveći uspeh? Pa jeste. Jedan od mojih uspeha. Uspeh mi je što sam osnovao porodicu, isto tako bitno i što imao sam i razumevanje i podršku i od roditelja i od sestri, od sad supruge. Ali uspesi, da kažemo, kada govorimo o sportskoj karijeri, pa jeste. Jedna istorija na koju sam ja izuzetno ponosan i na to što sam sa da kažemo, drugarima nekim i osnovao ovu priču, koja je po meni jako kvalitetna neka priča za ovo naše mjesto. I to što su, da kažemo, bavili smo se sportom i kroz taj sport smo mnogo toga učinili u životu i prati nas. Vidim da nas prati sve to čime smo se bavili kroz sve što radimo. Igrao si samo na ovim prostorima? Dakle, igrao sam u Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi i uvijek. Ali kroz to igranje smo prošli mnogo, sasvim mnogo. Kroz sve lige, da kažemo, gdje god smo odlazili i bilo je mnogo susreta, mnogo kvalitetnih utakmica. Tako da je sve što se tiče bavljenja sportom, mogu reći da sam naravno mogao još više, ali da sam i s ovim zadovoljan što sam do sad postigao. Uspješni igrači nastavljaju kao treneri, pa tako i ti. Tako je. Uz igračku karijeru sam počeo da se bavim kad se ovdje hala u Vojki otvorila. Počeli smo da se bavimo i da kažemo uvođenjem mlađe dece, male dece u bavljenje sportom. Gdje su jako veliko razumijevanje i jako veliki odaziv dece je bilo. Jer iskreno nije bilo dosta sportova koji su bili ovdje, bio je samo fudbal. I da kažem, ostale sportovi nisu bili toliko zastupljeni gdje su deca bila puno željna. I da kažemo, taj prvi upis upisalo se 75 dece, što je generalno za Vojku je dobar podatak i jako je jedan lepo faktor za poštovanje. I nastavljaš kao trener? Pa nadam se da ću uspjeti zbog svojih, da kažem, ličnih i poslovnih obaveza. Ja ću se truditi, imam neke nagoveštaje da ću možda odigrati još koju utakmicu, da kažemo, da se družimo malo i da pomognemo našim mlađim igračima, ali vidjet ću da se bavim i trenerskim radom koliko god to bude moglo. Dejan Grujin je drugi nagrađeni sportista od strane mesne zajednice Vojka za 2021. godinu i on je 15 sezona proveo u fudbalskom klubu Sremac i odigrao, ako se ne varam, preko 450 utakmica. Da čujemo i tvoju fudbalsku priču.
Pa evo ovako, fudbalom sam počeo da se bavim od svoje 7. godine. Odigrao sam, što je tačno, oko 450 zvaničnih utakmica za fudbalski klub Sremac iz Vojke. Volim taj klub jednostavno i ceo svoj život sam se uglavnom posvetio tom fudbalskom klubu. Gledao sam da što više vremena provedem u njemu. Imao sam malih prekida. Proveo sam nekih 6 mjeseci u Borcu i Surduka i posle toga sam isto proveo tako 6 mjeseci u Mladosti Skupinova. Kada se osvrneš na svoju igračku karijeru, šta je to bilo najzahtevnije, a šta je bilo najlepše s druge strane? Pa kad generalno pogledate, šta bih vam rekao? Jednostavno, iskreno rečeno, volim taj fudbalski klub i gledao sam da što više mogu da pomognem tom klubu. I šta sam hteo reći još? Na kojoj poziciji si igrao? Igrao sam zadnjeg veznog, uglavnom. Kada je u pitanju ono najzahtevnije i najlepše, to bih voljela da uporedimo ako možemo. Kada pogledaš na ono na protekle godine šta si radio, koliko ti je fudbal doneo lepog, koliko s druge strane i nečeg napornog morao si da se odričeš, ali opet svako odricanje donosi neki plus s druge strane. Pa jasno, slažem se, da. Pa dobro, na prvom mjestu generalno mi je porodica. Imam troje dece i na prvom mjestu mi je porodica. Budući fudbaleri ili? Pa, nadam se da hoće. Ja bi to iskreno rečeno najviše voleo. Sad vidjet ćemo šta budu hteli, tako će biti. Kada si počeo da se baviš fudbalom i kako je do toga došlo? Pa počeo sam da bavim fudbalom svoje 7. godine i to me na neki način privuklo i jednostavno pronašao sam se u tome. Volim i dokle god budem mogao, bavit ću se s njim. Kao igrač, kao trener, kao navijač? Pa, iskreno rečeno, nešto previše ne razmišljam da se bavim trenerskim poslom. Kao igrač još koliko god budem mogao, gledat ću da pomognem tom fudbalskom klubu. A iskreno rečeno, mislim kao trener da se neće ostvariti. Ali na tribinama možeš uvek da budeš. Naravno. A znamo i da je Vojka dala dobre fudbalere koji su se vidjeli u svet sporta na visokom nivou. Jeste, naravno. Imaš li nekog svog idola? Pa, naš Vojčan, Aleksandar Kolar. Sve čestitke i tebi na ovom priznanju. Svakako pozamašna igračka karijera je iza tebe. I verujem, sve su to lepe godine, lepi uspesi u koje je uloženo mnogo truda i svakako ovo priznanje je otišlo u prave ruke. Hvala. Nagrada u oblasti ekologije koju dodeljuje mesna zajednica Vojka pripala je Milanu Zekoviću, zato što on održava svoje dvorište, ali i ulični prostor. Upravo ova ograda da ćupri i na uglu ulica Boška Zekovića i Sestara Grujić je njegovih ruku delo, kao i ovaj prostor koji on održava. Milane, ja vam čestitam. Recite mi, otkud ideja i kada ste počeli da uređujete ovaj prostor, ne samo u vašem dvorištu, nego i u vašoj okolini na ulici? Hvala vam i hvala mesnoj zajednici koja je uvidela da duži niz godina ja to držim, da kažem, uredno i da su me pohvalili i dobio sam tu nagradu. Ne znam, to je počelo već, ima dugo godina, jedno po jedno od ove ograde, kante za smeće i košenje uličnog prostora koje ja poprilično imam dosta. I mislim da su i drugi sugrađani uvidjeli to i počeli su i oni održavati ispred svojih kuća. Nadam se da će tako i biti u budući. Dakle, vi tu imate veliki prostor travnjaka, tu su i sadnice. Koliko to vremena iziskuje i da li je to možda proisteklo iz vaše želje da vam bude lepo, ne samo u dvorištu i na ulici, i zato što volite da vam bude sredina lepa, čista? Koliko ekološki razmišljate? Pa naravno, sve je to uticalo na to. Meni to predstavlja neko zadovoljstvo, da kažem, hobi, i to me opušta. Kako to nekom slučaju mene opušta, da pokosim travu, da bude sve čisto i svake godine nešto, neku sadnicu novu. Imam ja tu ideja i za u buduće sa nekim još ulepšavanjem, ali o tom potom vidjet će se.
Da, sad je naravno zima, još uvek nemamo pravu sliku kako to izgleda s proleća i preko leta kada je sve zeleno. Tako je, lepo bi bilo da dođete da snimite u leto kad je sve ozelenilo, kad ima puno tih tog drveća ispred i trava, da se stvarno, evo onda je stvarno uživanje videti, da kažem, kao neka pista bude lepa zelena. Koje ste sadnice preferirali tu na ulici da imate? Pa generalno to je još pokojni deda sadio orahe, nastavio sam sa tim i ja sam sad počeo malo tih malih nekih, da kažem, ruzmarina, lavande, ipak smo mi neki ruzmarinski Srem, pa se nadam da će i drugi videti, pa i oni drugi da ispred svoje kuće zasade taj ruzmarin, ipak potiče taj ruzmarin odavde i tako. Da li to održavanje znači svakodnevni posao ili bude sezona i odmora i da li komšije idu vašim stopama pa se ugledaju na vas i hoće i oni da uređuju oko ispred svojih kuća? Pa ja mislim da su počeli i oni da uređuju, da ih je sramota kad vide koliko ja imam ulični prostor uredan, mnogi imaju manje i počeli su i oni mojim stopama, da kažem, u ulici i lepo je zavideti kad je sve uredno i čisto. I da, mislim da će ova deca i podmladak da vidi šta je u budućnosti treba da bude, da nema papira i da nema otpada bilo kakvog po kanalima i po uličnom prostoru. Dakle, ekološko razmišljanje, ja vam čestitam na nagradi i želim da nastavite sa uređivanjem vašeg životnog prostora. Hvala vam puno još jednom i hvala ljudima koji su uvideli i koji su mi dodelili nagradu.